sahrane sa vašim parama, kao. Za parče lima, a ogrebali mu foliju. Keva i kod 200 mora. Jel si ti kupio auto ili, ili je... Ma dobro, brate, ne znam, ono, možda su ovo neke zlatne folije od lima, buraz. Auto tebe kupio i onda sam tu iskulirao zato što sam ja kupio auto, nisam ga još uvijek do kraja otplatio, nebitno priča skroz. Poenta je... Brate, kakve gluposti vam priča, ovo ovaj ne mogu. Si čuo? Šta? Jesi ti kupio auto ili auto kupio tebe? Pa da, mo, frapio banane, buraz. Si ti kupio auto ili, ili je auto tebe kupio? I onda sam tu iskulirao zato što sam ja kupio. Da, evo ti, ja kad malo bolje razmislim, kad ja vozim Brabusa, ja kad uzem volan i okrenem ga na desno, ja skrenem, ne skrene on. Ne skrene on sam. Nije on mene kupio. I onda se ja zapitam i skapiram te vra. Ja sam, naš. U desno, ako udariš auto, brate, ti si ga kupio, ni on tebe, bro. Tako je, ako udarim... Te, bra, kako se sve poveže nekako na kraju, buraz, i... I onda se ne iznerviraš kad razneseš ceo auto, bro. Da... Ti ga ti kupio, bro. Te, bra, mislim, kad gledaj, kada skucaš auto u zid, i auto ode u param parče, ti si njega kupio, buraz. Razumeš? I tu se priča završava, te, bra. I šta me boli kurac, što mi je šteta 50.000 evra, 100, 200, 300. Brate, znaš, kad skupim, ja sam ga kupio, znaš. Neko te na parking udari. Ja sam ga kupio. Auto, nisam ga još uvijek do kraja otplatio, nebitna priča skroz. Pointa je, šta ćeš da se nerviraš oko nečeg materijalnog? Ja se sjećam da sam 2020. godine u jeku korone, mart mjesec, zaradio sam 70 evra za mjesec dana od YouTube-a, bio sam najsrećniji, dopisio sam se s nekom devojkom, bio sam najsrećniji. Pare te... Koji random info, ljudi? Oko random. Ja sam bio u Makedoniji, zaradio sam 60 evra. Ajde, dopisio sam se s jednom devojkom. Ludilo, burez. Ne čine srećnim, brate. Koga briga što ja... Čine srećnim gole slike od te ribe, a ne 70 evra, jel tako? Respekt za ovog lika! Sad zarađujem 10 puta, mislim nije 10 puta, mnogo više nego pre hajpa, pre drame, pre ovoga, pre onoga. Kad, brate, meni je teška glava od tih stvari, ako sam ja sam u svemu ovome, da li razumete što ću da vam kažem? Ne. I dolazimo do zrća, jel tako? Ko razume, nek napiše 2 u četu, ko ne razume, nek napiše 1. Pa Minjo je nekog zvao od tog društva, od bakinih drugara na FaceTime, Česu, da, ono nije bakin drug, nebitno. Česu je zvao na FaceTime. Zove sam iz bakinog društva, onog lika koji nije u bakinom društvu. Sad možda sam se prevario, možda nije tako. I tu dole, i ja sam bacio neku foru kao, aj nek dođe Šarke ili aj nek dođe Čoda kao da se bijemo, razumeš? Ali to je fora, razumete, to je... Opet još jedan način mog pristupa prema ljudima, da ljudi misle kao da... Pa Čoda pička, daj da ga nalupam. Primjer ti dajem, znaš. Sam ja nešto kurčevi, oni su mislili da sam ja uživo kurčevi, da sam ovo, da sam ono... Ali svako ko zna prirodno kakav sam, mislim, gledajte, mene to, da sam ja takav, mene bi boleo kurac i kao ne bih pukao psihički zbog tako nekih stvari. Na neki način je i moja greška kako sam se ja to ljudima od starta predstavljao, od starta podrazumijem početak leta kad sam postao mega relevantan, kao šta god da se objavi ima brda. Kako on, brate, retardiram, ovo je nemoguće, buraz. Znači, on konstantno priča za sebe da on je, ima pregled. Konstantno priča za sebe da je ovdje, ono, a svi ga sprdaju, svi mu sve. Ja te, bra, kažem, imam preglede, ja sam tata, bre! I uvek sam tata, razumeš, uvek sam broj jedan, uvek najviše pregleda, uvek imam svega, uvek grmim te, bra, na maks, brate. To se vidi, to svi vide, svima je jasno. A on, brate, toliko priča o tome da ubeđuje ljude, a svi mu se smeju. Te, bra, svi mu se smeju. On stalno mora priča o tome da bi on sebe ubedio, jer ne razumem. What the fuck? Da pregleda vezano za mene. Hvala bebo! Nekad i milione, ali... EJ! A ljubav! Ljubavju! Poljubi me u glavu! Čekaj! Dolaze oni tu i sad... I Čoda je baš pričao o tome. Ej, sad oni tu... Formulacija mega relevanta. Bio se pozvan kao ćemo stvarno da krenemo da se bijemo, brate, kao fotofaz, kao boli me kurac. I ništa tu sam ja rekao kao nemojte samo ništa da snimate. I pošto je mene Šarke još letos izazvao na boks meč, ja... Šta je šta? Ovo.
poklon od Boleta koji nisam otvorio, hoću ga otvorim na live. Aj ne, ne, krenuo je da otvara, to je poklon Bole. Pa što mi nismo od Igora otvarili još poklon? Pa zato što volimo neotpokon da se ne razočaramo. Ja sam se i tada držao pri tom stavu da Šarke ne snima, on ne radi, ne trudi se, ne glumi ili kako to da objasnim, ono u čemu je talentovan, što zna da radi, ni u tome se nije ostvario. I onda... Lik samo proziva, buraz. Lik samo turira, proziva, turira, i onda u fazonu, a što mene prozivaju? A što mene prozivaju? I on želeo box match jer bi se on samo za to pripremao. A ja sam od početka leta kad sam odlučio da otplaćujem auto, krenuo ja... Ljubavi, jel otvore neki prozor tamo? Ne. Ja, proveri, jer mi, kad sam sad otvorila vratu... Jer nema šanse vratu. Da otvorila prozor i ostavila, imamo mačku. Dobro, a zatvori vrata ovde, ja sam ih zatvorio sa jebenim razlogom, ne da ti uđeš i da ostvoriš vrata. Ajde, zatvori vrata. Da te nisam više video da takvu facu praviš. Šta je bio? Šta je bio? Batine, ne, ovaj, ne, i nešto tamo otvore. Pa si se mi gabe, brate. Ne, ne, lagano, lagano, nemojte se mutuješ. Pa, brate, mutovao sam se, nego sad osetljiva nova tastatura, bato i... Tako da grizem, ljudi, ja sam krenuo mnogo da snimam. Moj mesečni trošak je, plaćam majici, ono, odlučio sam to još pre 15 meseci, sećate se mog videa svakog meseca, kiriju račune, to je jedan trošak. A kakve to ima veze sa snimanjem? Ne, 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 ja jedva čekam da čujem. Te bra, moj trošak snimanja je... Znate da majci plaća Kirio, što Kevo radi, edituje. Kevo, stiže materijal danas ako možeš da mi ne montiraš. Ubaci samo ono mim ovoj ribi, stavi karu bulju u editu, znaš. Drugi trošak je svakog. Moj mesečni trošak je... plaćam, tako da grizem, ljudi, ja sam krenuo mnogo da snimam. Moj mesečni trošak je, plaćam majici, ono, odlučio sam to još pre 15 meseci, sećate se mog videa svakog meseca, kiriju račune, to je jedan trošak. Drugi trošak je svakog meseca otplaćujem C43, treći trošak je gorivo, što je generalno dosta skupo. A ja ne razumem poentu. On se žali što ima velike troškove, jer je uzeo auto da fleksuje, i auto koji dosta troši, ja ne razumem te, bra. Ne, ja pokušavam majke mi da skontam šta ovaj čovjek priča, brate. Meni je jasno, kao on sad ovde se žali na svoje troškove, kao plaćam majci kiriju, plaćam kola, šta je poenta? Upo, kao zvuči smiješno, ali ne znam koliko mi je znači 300-400 eura mesečno. I četvrti trošak je da živim i peti trošak da ulažem u klipove koliko mi para ostane. Znači, ne, ona tri troška su obavezna, razumete me. A klipove ćeš uložiti koliko možeš. Brate, ja ne kontam ništa. Ovoj četvrti da živi nije obavezno. Ma, lik bi indijana, bre. Ja sam do sad mislio da lik ima nešto u glavi, ali sad sam shvatio da ima vakum. Ne, ne, ali slušaj, prvi trošak kema, drugi trošak auto, treći trošak gorivo, četvrti trošak da živi, ali prvo tri troška su obavezna. Gorivo i auto su obavezni, ali da živi, to je kao koga jebe. Ne, skrenuo, on je skrenuo 100%, buraz. Nije, nije ovaj, brate, skroz će izbrati. Ne, ona tri troška su obavezna, razumete me. A klipove ćeš uložane, znači, ne, ona tri troška... A u tera vidi, ovo svi Hrvati hate. I evo te, bosanci i Hrvati sad započuju dramu s Godinom. Denu ni sad isproziva Godinom, kao, a ba, pokazuješ tri prsta, ba, šta je ovo, ba? Debra, o, koliko se naljete ljudi za sve, buraz. I ja da pokažem tri prsta, sad bi se skočio ovo na imenu, kao, ba. Su obavezna, razumete me, a klipove ćeš uložiti koliko možeš. Ja sam u nekom trenutku rekao, krećem da snimam Mr. Beast content, i šta je to sad značilo kao Mr. Beast content? Sadice. Tako, i sve druge, a ću sad pričati. Da imamo šta je sad krenuo priča za Mr. Beast content, buraz. Ja sam početkom leta imao određen biznis model preko kog sam želeo da pravim jako fine pare, ali to nije uspelo. Ljudi, ovo je kao da gledamo stand-up. Lik bukvalno tebra napisao komediju i kao
Aj malo da nas smijem ljude, bro. Ne mogu se da ono ozbiljno ovo pričao. Te slušate šta pričao, lik? Znači, kao Mr. Beast content. Ja sam početkom leta imao određen biznis model preko kog sam želeo da pravim jako fine pare, ali to nije uspelo. Ali zato Riđem hteo da nabaci biznis da zarađuje, a on nije uspeo, bro, znači. I onda nisam mogao... Ja, pa nije, ljudi! Pa nije u mjeseči tročak uračalo kulen, bravo te, bro, 500 grama kulena, nije uračalo mjeseči trošak, pa šta sad te, bro? A to je četvrti obavezni trošak, oni za život koji jebe. Ne može bez kulena, te, bro. Mogao da uložim puno para u klipove, kiselo to je bilo kulena, jako dobro osmišljeno, tako da... I onda nisam mogao da uložim puno para u klipove, to je bilo jako dobro osmišljeno, tako da YouTube na neki način bude hobi, da ne zavisim od para od YouTube, jer ja trenutno zavisim od para od YouTube, jel tako? Tako je. Ja sam hteo na osnovu tog biznis modela da snimam... A što meni ne da fore da ja odgovorim, kapite, jel tako? Što ne može da mi da da odgovorim? Nego on odgovori za mene. A čekaj, samo mi ovaj moment nije jasan. A lik je kupio kola i žali se kako nema dovoljno para da ulaže u YouTube klipove zato što je kupio kola. I u fazonu je, ja ne želim da zavisim od YouTube-a da zarađujem, ali nemam dovoljno da ulažem u klipove jer sam kupio kola. Te bra, ovo je toliko low IQ što on priča, ovo je toliko idiotski, toliko glupo da ja sam, što kaže pečurka, ja sam mislio da on ima nešto u glavi i rekao sam da je inteligentan u prošli live. Sad sam 100% siguran da ne da nije inteligentan, nego je debil, apsolutni burad. Imam samo bolesno dobre klipove. Koji je trošak svako malo limun u bazen? Ali ti ako imaš... Ja sam hteo na osnovu tog biznis modela da snimam samo bolesno dobre klipove, ali ti ako imaš 5 ozbiljnih troškova svakog meseca moraš prvo to da namiriš, tačnije 3, a ova dva su dodatna kao da meni za život i... Te bra, ali on je konta koliko je glupo što priča, bre. Kao ovo jebi ga, meni za život. Ajde ovako samo da se zustavimo sekund pa nastavimo klip. Znači on se žali kako nema para za klipove zato što ulaže u... Zašto kupuje, ima troškove koji su obavezni. Obavezno je kupiti C43. Nije mogao kupiti neki jeftini auto, pa kad ima para kupi auto. Ajmo gledamo moje mesečne troškove. Znači imam leasing za BMW, a to je mesečno 3.500 evra. Od prilike, ne znam tačno, mogu pogledamo mrzim, ali je okvirno oko 3.500 evra. Imam rentu stana i kako se zove sve ove troškove koji idu u stan. Nek bude oko 6. Hrana, svaki dan, malte ne, skoro svaki dan ručamo za 500 evra. I zašto kažem 500 evra, 300 do 500 evra ručamo svaki dan, zato što svi izađemo na ručak, pozovem sve da idemo na ručak jer neću da idem sam. Logično, a i hvala Bogu, ja imam novca pa mogu da plaćam te ručkove, nije mi problem. Imam trošak hrane koji je recimo 10.000 evra mesečno. Što je preterano, nemojte pokušati me shvatiti, nemojte misliti kao vidi on jede 10.000 evra. Ne, evra, preterano je, ali jebi ga, tako živim jer tako mogu. Kraj priče. Pokloni, sve to, znači moji mesečni troškovi su u ono 50 plus 1.000 evra mesečno. Sad ljudi to možda hoće da veruju, možda neće, ali vidite, jebi ga, ljudi vide po klipovima kako se zove, koliko poklanjam stvari, koliko dajem, e sad zavisno koliko još dajem i van klipova i svega toga. Znači, moji mesečni troškovi su, brate, surovi. Surovo veliki, ali jebi ga ja mesečno. Znate kako kaže me Gregor, imam lošu naviku da trošim pare, ali imam dobru naviku da ih pravim. Tako da, jebi ga. Da li se ja žalim? Da li se ja žalim, brate, na nešto? Jel ja pričam, sam ja ikada se žalio o novcu? Vratite klip neki gde sam se ja žalio kako nemam dovoljno para za klipove, te bra. Uvek moraš da imaš para za klipove, zašto su ti klipovi primarna stvar. Ja sam pauzirao sa klipovima zato što sam smatrao da mogu da izbacujem kvalitetne klipove dok live-ujem, ali sad kad sam ušao u taj režim, izbacujem klipove, pogledajte kakve imam klipove na kanalu. Sve najkvalitetniji. Sve, brate, ludilo, i edit, i content, i pokloni, i sve, brate, najkvalitetniji klipovi ikada. I to je MrBeast content, evra, poklanjanje zebancije, i svaki klip, kao što možete vidite, košta. Prošli klip za poklone, oko 100.000 evra, sve zajedno su pokloni bili. Znači, to kao, nemam para za klipove jer trošim na kola, kako su to gluposti, burazeru, daj nemoj me zajebavati, brad. Ajde, molim te, buraz, ne jedi govna. Znači, to je bezobrazno što vam pričate, evra. Ljudi, brate, ljudi rade
za 300 evra, plate 400 evra, sastavljaju kraj sa krajem, brate, jedva nahrane porodice, on kuka kako nema para za klipove zato što odplaćuje kola, buraz. Brate, ja sam ono bio u poziciji da nemam love da odplaćujem kola, da sam ono duguše u dugovima, nisam u dugovima nikad bio, nego naš ono od meseca do meseca rate, vamo tamo, gušim se havarija. Ali, brate, nikad se nisam žalio, uvek sam radio, uvek sam, brate, živeo kvalitetno. I u tim situacijima nisi kupao Mercedes C43. Pa jeste, brate, verovo ili ne, ja kad sam kupio Ferrari, ne, dao sam posljednje pare koje sam imao na Ferrari. Eto, sad ću to reći. Dobro, to nije... Ne, posljednje pare koje sam imao i još sam ga otplaćivao u ratama. Posljednje pare, zašto, brate, mora da ide gas, marketing, sve to. Ali opet sam, brate, izlazio na ručkove, živeo sam kvalitetno. Na nuli sam bio svaki mesec. Niko nije znao da ti je bilo teško što je. Tako je, niko nije znao da je bilo teško. Živao sam na nuli svaki mesec tebra jer jebi ga, terao sam gas. Ja se žalim. Čekaj, ja izaberem da kupim kola. I ja se onda žalim kao, kao ljudi, znate. Kupio sam Ferrarija. Meni je teško, znate, ne možete da me osuđujete. Nemam da snimim klip od 10.000 evra jer sam kupio Ferrarija, znate, baš mi je teško. Nisam ja anđeo, tebra, nego hoću da kažem, ne možeš da jedeš govno ovako, tebra. On se žali ovde kako nema para za klipove, a uzima kola, fleksuje, kurči se, Mr. Beast content, nema jebati, buraš, pa ako kupuješ zlatna kola, moraš da teraš gas, moraš da ideš na najjače, moraš da imaš para za sve, moraš ako bi kapom da daješ, moraju svi da znaju da si najjači, jer ne možeš da kupiš zlatni auto i da pričaš kako ti je teško. Ne, moraš da budeš najjači, moraš da budeš tebra, tata! A ne kao kupiš zlatni auto, ljudi, meni je teško, ja se povlačim, znate, mnogo košta snimati za YouTube. Ne jebati! Jer kao, ja nekad mogu da odem u restoran da potrošim 50 eura, nekad mogu da odem kod kuće da napravim za 230 dinara. Tako da sve zavisi kako... Brate, imao, nemao. On mora da se predstavlja da je najjači. Mora, ne sme da kuka. On sad kad kuka, ugasio. On se žali i kuka kako nema para, kupuje Mercedesa. Brate, budala. Ovo je budala, jer ovo je apsolutno nepraktično što on radi. Ako napravim pare, što bi se reklo, jer to je vrlo relativno na YouTube-u, znate već. Tako da, te tri stvari ja moram svakog mjeseca da namirim. Tebe niko ne pita da li imaš dar. A ova žena što radi za 300 evra nema trošak svoje za svoju decu. Nema trošak struje, nema trošak stana, nema trošak života. Samo ti imaš trošak Mercedesa i tebi je najteže. I sad on priča kao da je... Čudo imati troškove meseče, kao ujebote ljudi, ne znam da li znate, ali život košta. Mislim, gledajte ovako, ja ne znam da li vi znate, ali ovaj Mercedes košta. Ona žena što mi je prodala kulen, onih 500 grama kulena što radi tamo za 300 evra, 400 u Maxiju, ona se snašla, ona zna kako živi. Meni je teško jer ja imam Mercedesa da otplaćujem. Meni je teško. Pa ja ne razumem tebra, kako je ovo... Kako je ovo razmišljanje idiotsko, buraz? A me jebat. Za auto, da li imaš za kiriju za taj stan? To je što sam ja rekao. Zato ljudi imaju potpuno pravo da govore kao kakav Mr. Beast content. Pa, to je ono što sam ja želeo da uradim. I zapravo u tom Discord callu, kada sam ja sa Bakom Prasetom pričao, ja sam njemu rekao, ljudima u zadnje vreme samo konstantno fleksovanje ide im na nos. I to je... Istina, jer ljudi su u tom trenutku mene podržali kada sam to rekao, jer je samo fleksao kroz klipo. Ja sam mu rekao, počni da radiš Mr. Beast content. I vidite, nakon par meseci on je i počeo da radi taj content, content darivanja nečega. Jer najbolji YouTuber na svetu radi taj content. Ja sam želeo prvi to da radim, međutim ja nisam uspeo van YouTube-a da mesečno pravim te ozbiljne... Gleda ovo, ne, to sam što ti obisio, stvarno, nisam uspio van mesečno YouTube-a, tebra, pa onda nije trebao da uzeš auto, trebao da uzeš, brate, nekog Peugeota, da ostaneš na Peugeotu kog već imaš, to ti je, znači imao bi 30.000 evra, 40 koliko si dao na ovaj auto, imao bi da uložiš u content, pregledi, pare, mogo bi da rasteš, a gleda ovo, tebra, dajem pare reprezentativcima Baka Prase, recimo, ne znam kako se zove klip, tebra, ne znam gde je klip, kako se zove ono gdje sam onim likom... Ono, za ovaj bre... Veslačima. Veslači, da. Evo, dajem
170.000 dinara sportistima za put na evropsko prvenstvo, 1.500 €. Pre 4 godine, ljudi, 22. maj 2019. pre 4 godine, došao sam i dao sam likovima pare, tevra i... Braću, gledaj, tevra udajno, sjeća tri... 150.000 €. Eto ti Mr. Beast content, tevra, hoćeš prvi da daješ. Burazeru, ja sam 1.500 € dao ljudima, tevra, nije, niti je nešto prošao pregled, klip s pregledima, bolje me kurat. Ali opet, brate, dao sam neke pare. Tevra, znači... Može, ako nemaš za content, znači ja sam ovdje i pored Porschea imao da odvojim 1.500 € da poklonim sportistima da idu na evropsko prvenstvo. Znači ti ako ne možeš, pored kola koje si uzeo, da uložiš u content, šta si uzimao onda koji kurac kola? Kola treba ti budu samo oruđe za marketing. Znači tvoje kola koje si uzeo treba ti služe za marketing, da ljudi čuju za tebe, da ljudi budu u fazonu, o jebote, vidi Goldenita, koliko je ozbiljan tebra, kupio je kola, zlatna kola, ozbiljna kola, skupa. Znači on je u lovi, samim tim, Goldenito, taj moment da ima dobra kola treba da iskoristi i da kaže sad ću ja da dajem još, evo papa, a ne, on tebra kupuje kola, no, znači kola 40.000 € i kaže, ali jebi ga, ja pored kola 40.000 € nemam za klipove. Pa to je zvuči kao tvoj problem, Burazeru, to nije naš problem. Zašto tebra mi treba da slušamo kako ti nemaš pare za klipove jer daješ na kola? Pa ko je tu glup tebra? To je kao da dođeš i recimo čovjek je, ajde kažemo, ko brati investira u svoj posao tebra? Ajde evo recimo, čovjek prodaje kola, bavi se prodajom kola. I on tebra hoće kupi kola i kaže... U jebi ga, kupio sam sebi kola, kupio sam sebi Mercedesa, džipa i nemam da kupim kola da preprodam BMW-a, nego preprodajem Fiću, jebi ga. I imam za punta da preprodam, zaradit ću 50 € na njemu 100, a jebi ga ljudi teško jer sam kupio sebi novog Mercedes džipa od 100.000 €. Pa to niko tako ne razmišlja. Nego će čovjek da kupi, brate, Mercedesa i prodat će ga i zaradit će 10.000 € njemu, 5.000 € koliko već, razumeš, ali kapirate pojentu priču. Nije pare, iskreno ono šta, pokušao sam taj biznis i nije ni bitna priča skroz, poenta je, ne možeš u svakom biznisu i u svemu što radiš u životu da uspeš, tako da nisam mogao da snimam te klipove, iako sam ih najavio, baš nakon mog rođendana, hype, auto, pokrenem to, krenem s ozbiljnijim klipovima, dignem sve na veći nivo. Šta puca, puca live? Ne puca, radi normalno. Trole, šta? Mada nije mi toliko hladna. Ostavi još ovdje. Pa mislim, otišao mi dole tako nije hladno. Love you. Ja sam digao hype na ozbiljni nivo, ali te klipove nisam uspio da snimam zato što nisam ispratio to novčano. I realno lik je počeo da snima i te klipove nakon nekog vremena. Znači ja sam tašao za sve što sam rekao bio u pravu. Ali dobro, čekaj, nema veze, idemo. Refreshiti ljudi ako vam secku. Pa da snimam zato što nisam ispratio to novčano. I realno lik je počeo da snima i te klipove nakon nekog vremena. Znači ja sam digao hype. Pokrenem to, krenem s ozbiljnijim klipovima, dignem sve na veći nivo. Ja sam digao hype na ozbiljniji nivo, ali te klipove nisam uspio da snijem zato što nisam ispratio to novčano. I realno... Jer je uzeo kola od 40.000 € umjesto da uloži u klipove. I zato nije mogu da isprati novčano. Mislim, ja ne razumijem zašto ovo priča, ovo je sramota što priča. Lik je počeo da snima i te klipove nakon nekog vremena. Znači ja sam tačno za sve što sam rekao bio u pravu. Ali dobro, nema veze, idemo dalje. Dolazimo mi na Zrće i ja tu njima govorim... On je pričao o Zrću, bro, skrenuo s teme masovno. Nemojte kao ništa snimate, možemo da popričamo. Ja sam Šarketu rekao, gledaj, mi možemo da napravimo box match, ali ako ću ja lično imati neku dobit od toga, jer ti realno ne snimaš, ti sad, ti se trenutno ne cimaš i ne trudiš oko klipova, ja često snimam i hoću da, pošto kao ti generalno ako snimaš jednom nedeljno, ti imaš brda vremena, svi youtuberi koji snimaju jednom nedeljno, ljudi oni su, ono, ako nemaju ništa sa strane, mnogo free vremena imaju, ja treba da odvojim 2-3 sata ozbiljnog treninga, moram mnogo da spavam, daj da upalim auto opet, moram mnogo da spavam, moram da, prosto ja hoću da imam neku dobit od toga, ja bolestan hype imam, ja sam tad imao svaki TikTok. Ja bolestan hype imam, kako lik priča, tera boleština, brad. Boleština, brad. Ispred kuće Bentley, ali je kuća bez fasade, pa da. To je bukvalno to, brad. Milion. Nemoj da spojlujem što je tehniku marketinga, ljubite, brad. Pa ne spojlujem te, bra.
Ja sam uvek furao dobra kola, te bre, ja sam rekao, kad prema što sam kupio Porsche, a to ću baš evo na live-u će jedan doveren čodu da ga pitam, da vidite šta kaže. Ja sam rekao, gledajte sad ovako, kad sam video šta su mi mediji uradili nakon onoga meet-upa u Bigu, ako sećate u Novom Sadu, svi su pričali baka prase, krenuli mediji da pišu, baka prase napravio skandal, povređena deca na meet-upu, bla, bla, bla. To je bio skandal i ja sam to video, ok, znači mediji ovako funkcionišu, gledajte sad ovo. Ja ću sad kao youtuber da kupim Porsche-a. I svi mediji će da pišu o tome kako sam ja kupio Porschea i to će toliki hype da digne i na tome ću da izgradim svoju karijeru. Toliki hype ću da pokrenem da ljudi neće verovati šta se dešava. I šta se desilo ljudi? Ja sam kupio Porschea, mediji su me svi isprozivali, svi smo se ujedinili, cijela institucija smo se ujedinili da jebemo medijima materi jer me prozivaju i samo zato što sam uspešan, zato što sam kupio Porschea, oni su me vređali, pisali svašta nešto. Jer smo digli najveći hype ikada. Jel tako ili nije tako? Setite se šta je bilo 2019. godine kad sam kupio Porschea. Samo se setite šta je bilo, kad je to hype bio. Nikad veći hype nije bio nigde, brad. Ono, 800.000 ono, ajde da napravimo da to ide u nekom pravcu, da mogu da zaradim neke fine pare, ja bih onda te pare uložio u content i digao bi svoj kanal na tako, ka, tako vidite je, kako, niko zapravo od vas nije ni znao ikada, od kako sam ja na YouTube-u, kako ja razmišljam. Evo sada čujete, kada ozbiljno pričamo i kada sam bukvalno napravio podcast, ali ja bi ga pričam ko zna koliko već. Ja sam od toga hteo da napravim finu priču, međutim, on je to krenuo oko drame, oko ovoga, onoga, i u tom trenutku su oni krenuli nešto da vređaju, da provozivaju, pošto njih je bilo 7, a Minju i ja smo sami došli. I oni su tu počeli nešto i mene da sprdaju kao, ispominjali su kao moju fa... Meni je bukvalno ono, Šarki rekao, Goldenito mu nešto dobacivao, mu ga sam otero kurac, rekao čao. Isprozivajte me, nešto kada ovaj sa TikTok pričao svašta reaguje, pa je pogledat ćemo, mislim on je nebitalac, brate. To je ko da reagujem, brate, na Goldenito menjač, brate, ono, iz auta. Pa milo je to klasika, ono što baka prase prije 6 godina govorio, porodica se ne dira, a sad stalno proziva svima. I Kijevu, i babu, i mamu, svima proziva. Ja. Dajte mi jedan primer kad sam ga nekog pozivao. Dajte mi... Ovo su laži sad. Dajte mi... Ovo su lagati se ja neće! S nikome nisi, brad. Znači, dajte mi primer kad sam ja nekome babu pozivao. Porodici, onda su oni na kontu njegovog druga isto tako meni nešto krenuli. Dolazim ja u Novi Sad, cim ja u teretanu. Debra, on njemu smeta što ljudi ga prozivaju, mu sprdaju porodicu, a njegov drugar priča kako mu jebe sestru javno. I kao, ha ha hi hi, to je fora. On maminju još 10-28 limunova, da, mogu. Jao, ne, neka me pregazi 36 kamiona ako sam nekome uvredio babu, brad. Evo, neka me pregazi 62 kamiona, brad. A, šta sam teo? Brate, ja da, a smeta mu kao što prozivi porodicu, te bra, ovaj dođe maminju i nasusam mu kurcu sestru. Kao, pa ajmo jebemo Goldenitovu sestru, a to je okej, a? To je u redu, brad. Dani i svi mi meni kaže kao je listina tkiva. Ajde što laže nego što i kleveće, pa buleština, brate, buleština. Ja u teretani i svi mi meni kaže kao je listina kao da ti je neko lupio šamar na zrću. I eto, znači još jedna stvar, ja sam ga pitao samo ko ti je to rekao. Ja se ne sjećam da li on meni rekao ili što, ali ja šamar u par dva što se kaže. Znači još jedna stvar ljudi, da li razumete što hoću da vam pričam? Ne. Treći put nas pitao, razumemo, ja i dalje ne razumem. Kad su svi protiv vas, vrlo lako, ovako neko. Duga nije pukao jedan, nema storije danas. A to on, ja se uplašio da ja nisam bacio storije za live. Nemoj to da mi radi duše, nema me plašiti. Ako može nešto da izvuče iz konteksta. Jel tako, tako je. Ja tu gledam rekuke, jebote ono, svi hoće da ocrne šta god da Goldenito radi, svi hoće da ocrne. Jeste, to je zato što smo ljubomorni, zato što previše grmiš, brate, i plašimo se da ćeš uzeti sav hleb na sceni, da će nama ostati samo mrvice. Pričam za ove kao, mislim, jedno, pored Cimija i mene, šta, imamo samo na YouTube sceni te baku i bakine drugare, ovi ostali. A tera lik se oprašta, a proziva 38 minuta, proziva bez stajanja, a oprašta se kao, ljudi, znate, svi su protiv mene, svi mene prozivaju, svi me hejtuju, svi su ljubomorni na mene, a lik vošti 38 minuta bez stajanja, ono rastura, brate.
snimaju za dosta manju decu, Dex Rock, Bracu Gajić, oni imaju potpuno odvojen community, tako da kažem, sem mene i Bojana, koga tu ima, brate, svi će oni da me isprozivaju, kad sam ja krenuo na njih, a pritom sam vodim tu bitku. Ma ne, ste prozivaju na TikToku, Kariga, nadam dobe bakanica, ogledajte što je rekao. A Buras, gdje da reagamo na tu krofnu, Buras? Lik je onaj reaktun, bukvalno ovakav je tebra, ono krugao smeša. Gargantun. Gargantun, da. Se vratimo na taj boks meč i peta stvar, mene Baka Prase tu izaziva na boks meč. Opet Baka Prase, ja mislim ovo 26. put da me pomenuo. Rekao je kako doće može da se pobije, ovo ono, Baka, šta je rekao, šta je rekao, Muđa, Gudanito, Simi, mislim da je tako nešto lik rekao. Ja tu gledam, rekao, okej. Okay. To je već bilo zanimljivo, to mi je već bilo malo zanimljivo. Jer od toga može nešto ozbiljno da se napravi, realno. Ja sam i dao intervju, zvao me neki portal, ja sam dao intervju. Realno, ljudi, od toga može ozbiljan hype da se napravi. Ja da napravim sa Riđijevim trenerom, ljudi bi pogledali, ali kao širu masu bi boleo kurac, da li razumete, jer ja gledam... Nije, sad bi bio hype da se potuče sa Lukom, Tevra, ja bi gledao prvi buraz. Ja bi prvi, evo, napišite vi, da li biste vi gledali box match između Luke i Golden Eat. Realno. Gledam, ako sam već preozbiljno zagrizo i kupio sam auto koji ja moram da otplaćujem, ja sam tehnički kupio auto koji ja ne mogu sebi da priuštim. Vremenom će biti moj, ali... Ne razumem. Čekaj, neko mi je donirao čovjek 12 evra dve poruke. Kristina Bujson. Kristina Bujson, dva puta je napisao, baš se potrudio. Respekt za Marija, hvala vrati za 24 evra čak, ja te respekt. A čekaj, če, on pričao da je kupio auto koji ne može sebi da priušti i poenta priča je... Ako sam već preozbiljno zagrizo i kupio sam auto koji ja moram da otplaćujem, ja sam tehnički kupio auto koji ja ne mogu sebi da priuštim, vremenom će biti... A meni priča u podcastu treba da umjesto da kupim kola, treba da kupim stan, da ga rentam, uložim u biznis, da zarađujem 300 evra mesečno od stana koji sam kupio za 100.000 evra. On bolestan. Poj, ali, razumete, ako sam već na najviše zagrizo što mogu, grizem još jače, brate, bolje da napravim boks meč. A zato se odustaje, jel tako? Grizeš još jače na najjače, ali odustajem napušao na YouTube, jel? Inače, kad grizeš na najjače, ono, presvežno sam imaš, jesu? Sa nekim koji tu koji 100 godina, razumete, ne relevantan neko, nego da pravim sa nekim Lukom i onda... Da li razumete? I plus što je, me proziva, a mi smo dobri. A ono što vam nisam rekao, onaj moj drug TikToker što je snimio, šta lik priča, on je išao sad u Makedoniju, isto kad i ja, da čilam, brate, za doček nove godine, on je išao, ja sam mu rekao, brate, ti si ispao pičketina, ja sam mu to rekao, ili sisa, ili šta sam mu rekao, kao, mi smo dobri, a ti tu nešto kenjaš, i on meni kao, pa ajde da napravimo box match. Brate, tebe niko ne zna, ljudi, to je isto, kako sad to da vam objasnim, kao da se McDonald's takmiči sa nekim restoranom iz Indije. Kod Baki. Nekim, brate, fast foodom najmanjim. Da li vi mene razumete? Zašto Teodoro Džehverović ne snimi feat sa ne znam kim, sa nekim, sa nekom pivačicom, niko je ne zna. Prosto... Dobar primjer. To uvek će ljudi da rade sa nekim koji je... Znaš ono, kako da se opravda što više da neće prihvati box match, Tebra nalazi 220 primjera. Ono. Prosto da su tu negde slični, aj tako da kažem. Jel je to što su se svi okomili na Golden Eat-a, to je i okej, okay, razumeš? Nego što moji ljudi kreću protiv mene. Luka, realno, bio je moj čovjek zato što snimao vlog kao koji nikad naravno nije. Tvoj čovjek bre, Luka bre bio fan, bio i igronici 2010. Te čuli ovo? Da, nešto je palo, brate. Teddy? Da to Teddy nešto uradio? Šta? A pao daljinski, ti si ga oborila. Dobro. Jebem li ti ženo, majko. Dobro. E, a kako se zove, šta sam beše pričao? Da, Luka bre bio u igronici 2017. te, bra. To je respect, bro, on je fan OG, buraz. A evo kada si grenji, ljubavi, kad budeš mogla. Je objavio kao, evo ga ljudi, idemo na taj lagani box match, snimao behind the scenes, profi kamera što je snimao, ono, još pitao kao, brate, nije frka da snijem, ono, potpuno cool lik prema meni, a vamo, zabija nožu leđa. Riđi, zabija nožu leđa, pa je nije, jeste. Repostuje i Ali uvijek Tebra odgovori na pitanje, pusti me da razmislim malo!
Jo, tako jeste, tako. Pa jebote, ne mogu njeno da dam odgovor, ne mogu raditi se svojom glavom, te bra. A sve jeste, brate. Sve jeste, te bra, fuck. Svećete pravu istinu, brate, kakva prava istina, nek me udari kamion ako sam bilo šta slagao. Dugo ga nije bilo, ljubi. Jel ti je, ne prolazi nešto kamion i ja se zabrinuo kad ono ga... Oni sad mogu nakon ovog videa da vam iznesu neke fake dokaze, ali... Brate, mene ovo sve ne bi, vi morate da shvatite da me ne bi ovo potreslo sve toliko da ovo nije tako. Da su svi protiv mene. A pritom ne zaslužujem da ljudi misle da sam ja neki bahati idiot. Brate, pa meni ništa para sa strane ne ostane. Ja nisam bahati idiot, ja sam... Samo idiot. Samo idiot, da, te bra, ja ne znam kako je povezano sa to, sa tim koliko ti para ostaje sa strane, kako je to povezano sa time koliko ti para ostaje... Želi, kako je povezano to koliko ti para ostaje sa strane s tim da li si bahat? Ne mogu da... Ja znam više da... Te razlušaj donacije, molim te. Kaže, stari bračni par traži mlađi ili stariji par za diskretno druženje. Imamo bazen, inbox, Zoltan Bartuš. Ne, nego ne razumem šta pričali. Napravio marketing i meni ništa i nijedan mesec ne ostane u šteku. Ja tačno koliko imam, toliko i potrošim. Jer ja to iskalkulišem. I za klipovi za ovo i za ono. Ljudi, vi mislite kao, e, Godanito zgrno 148 milijada evra i kao lagano. To niko nije mislio. Mate, iskren da budem s vama i ja. Veliki pozdrav iz New York City-a. Idemo, daki, daki, daki! Ja se borim svaki mjesec, čovjek kao... Udari kamion. Da li će neko tebe da pita? Ljudi bi samo hteli da propaneš. E, ti si sad propo. Istina. Ja sad, brate, ako prestane da snimam, ti si propo. Podo. Jel, shvatate kakav je mentalitet ljudi? Ja li da pročitao... Kako je ovo rez? Evo me, 48.10, sad će. Nije, jeste? Nije, 48.20. 48.20. To malo kome... 48.10 ne može. Putare ljudi, šta su ljudi rekli za gluposti što priča Riđi? Znači evo ga, ovaj TikToker pena kame. Ne znam koliko vas ga zna sa TikToka, ali ovo je bukvalno lik boli kurac za sve. Znači njega boli kurac i za Goldenita i za Bako Prasta, jel tako? On tu nije inače istraniti bilo šta je imao od toga. Svako ko bar malo razmisli, budi... A jeste provali da uvek, svako ko bar malo razmisli kao znaš, uvek vuče na to da kao, ti si pametan ako se slažeš s njim, ako se ne slažeš ti si idiot buraz, uvek ide ta priča. Iz fazona, šta kao sad vam svima sve smeta odjednom kao? Ili je to zato što je baka podržao to što vi mene odjednom negotivite? Kaže ovaj da da. A tebe niko negotivi mnogo dugo vremena, a još uzeš staješ ljudima na žulj time što se ponašaš kao kreten. Baš to postanu popularni radi nekoga, u ovom slučiji neće nema veze s ovim dečkom, moraš biti realan da te Goldenito nije probio. On znači za neprik. Ona zboli kurac, realno. Gleda ne sad, koliko je Goldenito. Onda drugi video u kojem je Riđi i Stevanova bokserska karijera, opet žuta monetizacija, zato što tuča, to je neprikladan sadržaj. Riđi sam morao telefonište. Ne, zašto ovo gledamo? Pa da te mislim. Stvarno, brate. Pinavi idiot izda bukvalno poznanstvo, drugarstvo. Ja prozim ja tebe, stvarno, brate, si normalno. Da bi njega podržao baka prasa. Luka je natero tu Riđija da se okrene protiv mene. Kad Riđi kad je video da je baka podržao Luku, i Riđi tu uskače jer vidi korist. Riđi je verovatno isto iz fazona. Ajde, baka će možda i meni da kupi iPhone. Riđi, tebi će, ti ćeš dobiti sad ogroman hejt. Tebi će ljudi posle ovoga pisati made by Goldenito i kao hoće i on iPhone, nešto iz tog fazona. Veruj mi, evo iz cele ove priče. Ja sam vam pokazao da smo Luka Slinavi i ja bili posle boks meča drugari i sve to. Tako da mi je valjda jasno da je razlika između tih ljudi i mene što bi oni prodali svog člana porodice za malo slave, a ja pomažem svom članu porodice i... Brate, ovo mogu mu sa slušalice, ba to. Kad ti je ono pomenuo za razlike, trebao si ga unišiš. Ma tera, like retard, buraz, još to pričaš kao ja za svog člana porodice. Tera, ti snimaš sa Vavanom i dalje koje je uzela i nasisala Simija kurcem javno na TikToku, probala da ga ekspozuje, probala da uništi Simija, probala da dobije cloud na tome što proziva Simija. Tebra, i ti snimaš s njom i dalje zato što vidiš da od nje imaš preglede. Ti si jedna gnjida koja bi, brate, za par pregleda popušio kurac i najvećem neprijatelju. Tebra, boli tebe kurac koji je neprijatelj tvojim prijateljima, ako imaš preglede od njih, snimat ćeš s njima. Nemoj da se praviš i da glumiš, molim te, svi vidimo šta radiš, tebra. Znači, ja ne znam kako može da priča ovakve gluposti kada je očigledno šta radi javno, javno se vidi šta radi.
i penzionisao sam svoju majku pre 15 meseci, tako da mislim da nismo isti. Nekako kad baka... I ovaj ovo kao, penzionisao sam majku pre 15 meseci, mi nismo isti. Šta si je penzionisao? Plaćaš i kiriju računa i to je penzija. A od čega živi? Tera, ti da bi penzionisao majku, moraš da joj daješ minimum realno pored računa, pored kirije, tera, soma evra mesečno da bi je ti penzionisao. Ajde, ja kažem 500 evra, da bude ono light verzija penzije, da ima plaćeno sve plus 500 evra za troškove. A ka, šta je, šta ti si, i sad ti time flexuješ, deseti put pominješ kako si penzionisao majku. Ja ne razumem šta je kao, wow, buraz, i, plaćaš kevi račune, pa to je normalno, valjda, to treba, to valjda ne treba se ponosiš time, to treba valjda da se podrazumeva, ćeš da uradiš ako zaradiš pare. Pa čekaj, ajde ovako, recite mi u chatu, da, evo, vi ste, dosta vas klinci ste, realno, buraz, čim budete imali love dovoljno onako, da možete da odvojite sa strane, jer ćete probati da se postarate da obezbedite majku. Kad budete imali dovoljno za sebe, za sve ovo što vam treba, da ćete da obezbedite majku. Pa hoćete tebe, naravno. A on to priča kao da je on obezbedio majku, brate, to što je on obezbedio majku, kao da je on, tebra, Isus, brate, došao sa nebesa, pogledao ženu, rodio se u njoj i rekao, ja ću tebe da obezbedim, moraš. Što pričaš, Andrew? Pa naravno ćeš obezbediš majku. Svako će obezbedi majku ako ima dovoljno para, brate. A ti kao neko ko zarađuje dovoljno da kupi onakva kola i treba da obezbediš majku i treba da se postaraš da tvoja majka ni o čemu ne brine u životu. Tako da, ne znam zašto se hvali toliko ovime, ali to je meni prejavno. Isak. Bilo što od ovoga umeša svoje prste, vidite šta se desi. Da li razumete, samo povežite malo priču. Niđi, mali naranđasti, izgubio si. Izgubio si jednu veliku priliku da postaneš ozbiljan na YouTube-u. Sad ćeš samo imati par TikTok-ova, niko te neće ne gledati. Da, te bravo, mnogo se fokusiram na Riđek, brate, koji je realno nebitan. Koga boli kurac za njega na kraju dana, ovo što se priča, brate, koga boli džak. Evo, krenuo Mario, tera. Mario rešeta rastura, brate. Mario gazi ne prašta, buraz. Ti ovaj zvedio Geđa kuću pa ne sreš ovoliko koliko on za majku, na kraju će majka, pa ne mi Geđa majka. Kad obezbedim Kevi kuće, onda će pričati, ljudi, ja sam na te Kevi obezbedio kuće, joj, razvršao. Znači, ja sam i kupio kola, mislim, ne znam ljudi da li ste videli, ali kupio sam Kevi čaratu kola. Mislim, ja nisam siguran, ljudi, ali ne znam da ste videli, ali bole, ljafe, ja znate da sam kupio mojima kola. Da. Samo da znaš, da. Kaže Mateo sa 50 evra, ja uvijek sve dajem majici pošto nemam oca, a ne kukam sa strane. Respekt, brate. Respekt, stvarno respekt, brate. Hvala za 50 evra, nije trebalo. Kažem, ljudi, nemojte da donirate mnogo. Ako već hoćete da vidim vašu poruku, možete donirati 2 evra, vidit ću, verovatno. Tako da, tražim ga 2 dana. 50 evra svakako da vidim. Evo, kamion donirao 2 evra, kaže, tražim ga već 2 dana, nigde da ga vidim, nikako da ga rađa. Kaže, šta je ovo, započeo sam serijal, dobro, video sam, gre, dobra donacija. Komšija, imaš još manje 40 minuta da se dereš, da. Buraz napravi klip upoznavanje Pečurke sa Goldenitovom sestrom da je Pečurka objasni par stvari. U stvari ne može. Kaže, ko razume sva? Može bole. Može bole. Kaže, druže, 22 godine, plata 150k, automatski se pola daje majici za što je skala tebe dan bez. Ja se ne znam s tim da treba daješ pola, okej, to je tvoj izbor i respekt, iskr, respekt, ako živiš s njom možda i ajde, okej, da daješ pola, ali ja smatram prvo treba sebe da obezbediš, pa onda i svoju majku, jer nema pojete i svrhe da odvajaš toliko za svoju majku ako ne možeš sebe da skroz ono obezbediš full, jer brate, tvoja majka, njoj je najbitnije na svetu da ti budeš srećan. A tebi je najbitnije, jel te, da ljudi oko tebe budu srećni. Ali opet, ne možeš ti da se staraš o drugima ako ne možeš o sebi da se staraš, tako se ja vodim, znaš. Moj tate, recimo, evo dobar primjer, evo sad ću malo ga možda sa slamam, ali evo ću da vam kažem, eto, ovo je zanimljiva priča. Moj tata, dosta vas zna kakav je čovek i dosta vas gleda klipove i voli da vidi mog oca zato što je potpuno kontra od mene, da kažeš, u nekom smislu. On je ceo život se vodio time, naš ono radi koliko radi, da ima dovoljno da izdržava svoju porodicu, ali
nije to bio neki raskošen život, znaš. A mogao je da zarađuje mnogo više, zato što ima i kvalifikacije i dva fakulteta i svašta nešto, imao je i poznanstva. I stvarno znam da je mogao da zarađuje više nego što je zarađivao, ali... On je želeo da radi i da se trudi da njegov posao, znači dok zarađuje, da pomaže drugim ljudima nekako. Kako god, da ih duhovno podigne, šta god. Da je to filmovima o svecima, da je to knjigama o svecima, da je to na koji god način. Njegova stvar, jel tako? Ja sam se jedan dan posvađao sa njim i baš sam onako uzeo i krenuo da se svađam sa mojim ocem. Baš na tu temu, ja sam rekao, slušajte, bra, način na koji si ti ovu porodicu izdržavao i na koji si način mene odgojio, ja se sa tim načinom ne slažem. Znači, ja nikad ne bi uzao pomažen drugim ljudima da moje deca, da kažeš, mislim, nije meni bilo loše, nemojte pogrešno razumjeti, sad se ja žalim, meni je bilo realno lepo djetinjstvo, živio sam, brate, prosečno, znaš, ne mogu se požaliti. Čak i jednom u dve godine odemo negde na more, što, kažemo, možda čak iznad proseka, jel? A ja kažem, brate, ja neću da deca moja nemaju da jedu lupam bifteka koliko hoće. Sada su neke nebuloze vam pričam, ali opet razumete pojentu priču. Želim da moja deca i moja porodica imaju neograničeno svega, da u principu, naš, nikad im ništa ne zafali slučajno, znam. Da mogu deto kupim 5 pari patika, da mogu, znaš, on. I moja otac kaže, pa, kao okej, kao poštujem to, razumem te, ali kao ne slažem se sa tobom. Ima i drugih bitnih stvari. Tako da, znaš, ja imam to razmišljanje da kao i ja mu kažem da, ja hoću da pomažem kao ti, ja želim da pomažem ljudima, ja želim da usrećem ljude, želim da olakšavam ljudima živote, da se potrudim. Ali neću to da radim dok sebe, brate, ne obezbedim. Kako ja mogu da pomognem jebote nekome ako sebi ne mogu da pomognem? Kad to je ono kao što kažu, kako možeš da voliš nekoga drugog ako sebe ne možeš da voliš? Realno ne možeš. Ako sebe ne voliš dovoljno, ne možeš da voliš drugoga, brate. To se ljudi vare kao voli drugi. Sve to super, voli drugi, ali moraš i sebe da voliš. Jer ako nisi se zadovoljan sobom, ne možeš ti da budeš zadovoljan svojim životom. E, i zato ja kažem te, ja ću prvo sebe da obezbedim, pa ću onda da dajem. I evo, kao što vidite, jel dajem? Dajem. I ja stvarno volim da dajem. I volim da usrećim vas, volim da usrećim svoje prijatelje, svoje roditelje, svoju devojku. Znači, volim da usrećam ljude oko sebe više nego što volim sebe da usrećam, ali i sebe pošteno usrećam. Da se nalažem od sebe pošteno usrećam. Evo, da nastavim. A to je sve na temu ovoga za Kevu što priča, on je obezbedio Kevu, prizrećao Kevu i time fleksuje. Glupost. Right, jer nikada nisi imao ni jednu ideju, niti bilo šta, i bukvalno si made by golden i to je to. Veruj mi, bio si mi sin i ljudi su to prihvatili i bilo je interesantno. Sad si samo random lik sa TikToka koji ništa... Ovo je pravilo da nito kad dođeš ovaj sad vidiš da ovo nima ako nešto važu. Dobro. Sad drugo neće uraditi. A slušajte sad ovo, znači mi na primjer imamo baku praseta i Šarketa. OPET JA! Koji šta god ja da uradim, samo žele po svaku cenu da ocrne. Po svaku jebenu cenu. I na primjer imamo i Guha koji se druži sa njima, ali je totalno lik onako neutralan. Tako da hoću da vam pustim i šta je taj... Da, Guh je neutralan, potpuno je neutralan, Guh je potpuno neutralan, zato tvoj drugar Bojan svaki put nasisava Guha kurcem i govori da je NPC, da je retard, ali primjer ti dajem. Ma nije, ljudi, ma nisam ja rekao da je NPC, da je on debil, nego primjer ti dajem. Razumeš? Tako da nemoj da kenjaš, burazeru, ne možeš koristiti sa Guha kao primjer za nešto da ne proziva. Dera, te prozivaju, ja te prozivam prvi zato što ono što radiš je idiotizam, bre, burazeru. Pa imam ja pravo kažem da je tvoj kontent sranje ako je sranje, buraz. Šta? Jesam rekao Tevra Boxmatch, dobar kontent, Tevra, dobar kontent, buraz, sve to super. Ali kao način na koji si ga uradio je očajan, brate, ISKR, ali Boxmatch kao Boxmatch je dobar kontent, buraz. Lik rekao... Znači njega bukvalno boli uvo, ono, lik je izgrađen, nema ništa od toga da skuplja poene, da je dobro. Evo, Guh je, brate, penzionisao svoju majku, kupio joj stan, kupio joj kola, daje joj pare mesečno. Jel, koliko puta je to rekao na live? Koliko puta to, jel priča o tome? Koliko redovno priča o tome, a? Jel priča o tome? Ne priča, burazeru. Jes ti svoj Kevi kupio stan? Ne, živi pod Kirijom. Šta kenjaš onda, tebra? Šta ti sad fleksuješ? Ti si jedini koji je svoj majici nešto obezbedio. Šta si ti kao poseban, ti si wow. S Guldenitom ili s ovim ili s onim. Jel tako, tako je. Dok Luka Slinavi i Riđi su probali mnogo da uđu u ovom u bulju. Luka je čak i uspeo da uđe u bulju.
i da se okrene da proda prijateljstvo, da proda, mislim. Ajde vidimo šta je Guh rekao koji je realno lik, ono neutralno, totalno. To nisu neke wow pare, razumeš, od toga što on zaradio, brate, od tog videa. Ali, kako se zove, ono što je zapravo kao profit od svega toga je sam clout i sami pregledi i gledanost i broj ljudi koji je propratio čitav taj event i čitav taj događaj, što kroz TikTok, što kroz taj live. Odnosno kroz tu premijeru i taj video. I to je ono što je njemu zapravo najveći profit. Ne samo njemu, nego svima koji snimaju za YouTube. Razumeš, ti ne gledaš, brate, da zaradiš od tih klipova tog tipa, nego gledaš, brate, da dobiješ popularnost, brojke i da posle to unovčiš. Nije stavio kad sam rekao koriste se žive za pregled i oni si imao dobro, da. Ukoliko si upametan i ukoliko si u mogućnosti da to uradiš. Ono što je ovdje point? Preglede, nema veze. Ali ako ti već mene možda iskoristiš, iskoristit ću ja tebe za preglede, naravno. Normalno. I za popularnost i za followe na TikToku. Normalno, i to ste radili obojci, šta se žališ? Nema pravo da se žali, nema pravo da traži, brati, da očekuje da mu Goldenito daje bilo kakav novac za to što su snimali zajedno. Jer je, evo, kao što i on sam ovde rekao, brate, i on je isto imao korist od Goldenita, samim tim što je dobio clout i koristio taj clout, tako što je kačio te TikTokove, kači vide i vamo tamo. Znači ste sad ovo, ja snimio klip, zaposlio sam se kod bar. A, dobro, mislim, ajde, mi samo evo završit ćemo danas ovaj klip, pa ćemo onda pređemo na kocku. Samo evo da vam pokažem jednu stvar, moja zarada od klipova, evo. Mislim, ja ne znam... čekaj. Znajlje, moram znajlje. Zipa, moram. Evo. Čekaj, evo, koliko sam para zaradio od prošlog klipa? Znači, 787.000 pregleda, zaradio sam $772. Ja sam zaradio $700, brate, $800 na 800.000 pregleda u klipu koji sam potrošio €100.000. Onda... kako se zove, zaradio sam u novom klipu milion, 1766 evra na milion i 100.000 pregleda. Tako da ja ne znam čemu to gubljenje oko klipova, koliko para klipovi donose kad burazeru... Mislim, ono, normalno, evo pogledaj, sad ću vam pokazati nešto što, eto, vi ne znate, eto, zanimljiva stvar, ali, evo da vidite čisto kako to izgleda. Znači, ono što vi ne znate, što većina vas ne zna, verovatno, ali ovako izgleda moja monetizacija posljednjih 3 godine, od kad sam imao incident sa maloletnicama, od kad je YouTube krenuo da me cenzuriše, ovako izgleda moja monetizacija, off. Dalje. Dobro. Off, gledajte. Off. Dalje. Off. Svaki klip mi je demonetizovan. Ja sam na svakom klipu u posljednje 3 godine isključio monetizaciju i nisam zaradio dinar od YouTube-a. Znači, ja sam ulagao u klipove, snimao sam neki kontent, trudio sam se oko YouTube-a, nisam zaradio dinar od YouTube-a nisam zaradio. I sad ja sam se žalio. Ja se ne sjećam. Kad sam se žalio na ovo? Ja sam se žalio. Jebao sam YouTube-u majku što me demonetizio, ali brate, nisam kukao vama da nemam pare. Nego sam imao pare. Od čega si zarađivao? Pa ja sam zapravo imao neke biznise sa strane, tako da ih nazovem po navodnicima biznise. Radio sam poslove, jebi ga. Zarađivao sam kako sam znao i umeo. Te majice, te neke druge stvari, marketing, ovo, ono, evo pogledaj. Znači, možemo nazad idemo godinama. I vidjet ćete da je meni sve isključeno, pogledajte. Ja ne da nisam zarađivao od monetizacije, nego ni od čega nisam zarađivao vezano za YouTube. I vi ste mislili da ja lažem. Ljudi su mislili da ja lažem, tebra. Kao, ma ne, kao on zarađuje od YouTube-a milijone. Tera, dinar nisam uzao od YouTube-a, ne sjećam se kad sam posljednji put upalio monetizaciju, tera. Razumeš? Tako da...
Eto, čisto da imate predstavu o tome kako sam ja funkcionisao na YouTube-u, a nikad se nisam žalio. Tako da ovo što on sad kuka da mu fale pare, da ne snima zbog pregleda, zbog para, vamo tamo džabu, da nema dovoljno para, uraz, meni je to sve tužno. Znači, tužno. Tera da se ti žališ kako nemaš para od YouTube-a, bre. Ti si, bre, debil, buraz. Radiš lakši posao, 90% poslova na svetu, u životu, i ti se žališ kako nemaš dovoljno para, jer moraš da otplaćaš auto od 35-40.000 €. Znaš, malo je... Aj što je glupo, što si ti debil. Evo što je ružno, Tera, prema ljudima koji nemaju stvarno, nemaju para. Evo, vi koji gledate live, većina vas realno nema para. Znaš, bez ikakvog vređanja, bez ikakvog ponižavanja, činjenično stanje, većina vas nema para. I vi slušate nekog debila koji se žali što nema pare jer otplaćuje auto 40.000 €. Pa nema me jebati, buraz. Pa kak, mislim, malo je ružno, buraz. Znaš. I to je neki restoran koji se zove Bakino dvorište u Novom Sadu, ali to je bila for... Ko bre nema para? Da, evo, iskompleksirali se ljudi četak, kora! Ne, pričam prosek, realno, brate, prosek ljudi u live-u, realno, veći deo nema love nego što ima zapravo, znaš. Imaju sigurno, ja sam siguran da mene gledaju ljudi koji imaju milione. Siguran sam. 100%. Ali mnogo malo njih, znači ne uporedio manje nego i koji imaš, ovo. Tako da... Fora za daily klipove. I... Ja snimio foru za TikTok kao ljudi, evo nas kod Bake, došao sam kod Bakinog restorana, pošto tamo svaki dan prolazim u Novom Sadu i slabije ljudi jedu, prosto, eto, nisam, znači nisam ništa uvredio, nisam nikog uvredio, niti bilo šta, ali tamo ljudi ne sede u tom lokalu, kad god prođem, bilo da je dan, veče, sve jedno, ali ljudi tamo ne sede, i ja napravim... I? Foru kao ljudi ne jedu vamo, razumete, kao... Nisi napravio foru, nego si ti ispao mala gnjida, koji je hteo mene da isprozija kako mi loše ide biznis kod Bake i kao hteo si ispromovišiš drugi restoran na konto toga. Nisi ti bacio foru, znači, mene je, znači, ono, ja uvek kad sam bio u drami, kad sam prozivao, ja sam jebao mater na sva usta, znači, ja kad dođu, ja tebi jebe mater usta, i to je kraj priče. A on kao, vređa, al kao, znaš, ja sam napravio foru, ne, ljudi, vidite, Baki propada biznis, primjer ti dajem, ali kao znaš, ala. Druže, nisi napravio foru, nego si probao mene da omalovažavaš i da izreklamiraš sebe. Nemoj ga glumiš. Ovo te, bra, ovo što radi, to je naaaaj cringe stvar ikada. Ti se kao praviš lud, kao pa nisam ja, ja sam Mica Dobrica, ti si gnjida. I kraj priča. Kao sove se čuju, kao da nema nikoga. Ljudi. Eto, vređa porodicu, laž! Ti su gluposti tipa kao... Rap reprezent. A gde je tvoj brabus ovo ono? Ljudi su iz fazona da sam ja ljubomoran na Baku Praste, a sačekajte ljudi da vas pitam samo jednu stvar, jednu jedinu. Kad je Baka otvorio restoran, ko je prvi otišao da podrži i snimi YouTube video i isproba hranu? Evo. Nisi ti otišao da podržiš moj restoran, nego si otišao da uzmeš pregled od hajde. Pregled, da. Zato što je svako... Da i stavite nešto gozdo, godinite vam skupimo dinar za četvrti trošak da živi, brate. Da. Pod jedan, znači, gnjido mala, sad već me nervira zato što sad već kreće da sere i da jede govna, da se predstavlja kao dobar čovjek, u stvari gnjidetina mala. Nisi ti podržao moj restoran, nego si otišao da iskoristiš hype, jer sam ja imao preglede, jer je tvoj drugar Bojan imao preglede kada je došao sa Gedžom i bio mu je svojan buvek. Braći par, traži druge parove, evo, opet, brate, zlata batu. Šifra, limun, inbox. Sad imaš šifra, da nemaš bilo ko dođe. Da, znači, tvoj drugar Bojan je doveo Gedžu da jedu u mom restoranu i Gedž je bio svan burek, pošto je Gedža navikao na stek i kavijar, pa moj burek bio svan, razumeš? Slučajno mu baš bio svan, kad sam ga ja pitao uživo, brate, naravno nije bio svan burek, nego mu ovaj rekao to da kaže. Tako da... To su te, bra, neke stvari koje su oni radili, buraz, a on je došao da podrži, nisti, podrži. Da, mora, sigurno si ti podržao kad si video ostali youtuberi da uzimaju po 500 plus 1000 pregleda na tome što su bili u mom restoranu, ti si došao da podržiš. Ne, ti si samo gnjida. Ovan klip, ne znam koliko ima jedno 400.000, 300.000 pregleda. Ja sam odmah otišao da snimim i da podržim, zato što ja podržavam Dexrock kad je napravio čokolade. Evo vam, znači, Goldenitu je Dexrock poslao čokolade, ja sam odmah podržao, zato što smo...
Ludilo te, bre, koliko dobar čovjek, respekt. Vidi, svi je srce u četu za Golden Crypta. Mi kao YouTube scena zajedno se gradimo, brate. Dexrock, kako stvari je napravio? Dexrock je u bioskopima imao svoje showove. Išao sam tamo njegovom kameramanu Bokilo, sam napisao na Instagramu, Bokila me pustio unutra da uđem da vidim kako to izgleda, brate. Napuni halu, klinci dolaze, on ima ono svoju publiku, dece koja ga obožavaju. Ja sam to isto došao da pogledam. Ja i dalje čekam da vidim pointove priče. Podržim, iznenadio sam se, čak i tad pre 2,5 godine sam stavio story kao je ono, evo mi ljudi na Dex Rock Show i tagovo Dexa. Kralj te bra, mora da mu je pogurao showove. Te bra, ne bi oni klinci došli, pošto Dex Rocku fali marketinga, znate, Dex Rock propada, pa mu znači da Goldenito podrži, znaš. E, čokolade kad je objavio baka, kad je otvorio restoran, ja sam prvi otišao. Samo da se zna, baka više otplaćuje Brabusa na Goldenito sve klasu. Druže, nema tu otplate, tu je bankrot, brate. Zadužio sam Anju, brate. Anja počeo da radi u piljarnici da bi imali sad da jedemo, brate. Hvala, Pepo. Tvoja moja male, na na na, dupla škorpija. Hvala, brate, za 30 evra, dume 50. Respekt za ovog lika. Ljudi, shvatite da ne možete u životu da imate ako ste ljubomorni. Da li me razumete? Čitaj donacije, chat rip za Goldija. Tera, mnogo ide chat, buraz. Mnogo ide chat, iako imamo, kako se zove, 5 minuta. Ja sad ću da malo živne chat, pošto ljudi kažu da botujemo, stavit ćemo 10 sekundi cooldown na poruku. Ljudi, imate upravo sada 10 sekundi cooldown na poruku, izvolite. Da vidimo da li botujemo gledalce. Džabe mu i taj krst u auto, opet laže li Matevra, mnogo jasno. Ja nikada ni na koga nisam bio ljubomoran. Kada odem u teretanu, kada me neko pita šta misliš o novom Brabusu od bake, pošto kao znaju ljudi generalno kao drama i ovo ono, ja kažem vrhunski auto, brate, Mercedes. Da, isprogramirao botove da pišu jedan u četu, da. Znaju ljudi generalno kao ovog drama i ovo ono, ja kažem, vrhunski auto, brate, Mercedes i jebote, svi znaju da ja obožavam Mercedes i kada budem prešao na neki drugi auto, to će biti Mercedes. Tako da, od takvih stvari, takvih priča, znači ispada da sam ja bahat, ljubomoran, ljudi, jedno je internet, jedno je stvaran život, zato sam ja na neki način i pukao kada se 10 ljudi okrene protiv tebe. I sad skoro im je iskočio pa... Ali ovo što glumi tebra ovog velikomučenika, su svi protiv njega, to mi je najnerealnija stvar tebra. Ja ne znam koliko, šta je on utripao tebra. Oni su ti, brate, Simi i on, ima mi youtubere na beogradski youtubere i ove druge, buraz. What the fuck, brate, ovo, 3 retarda se našla, krenula i da jedu gol. Evo Maminjo Teroj, šta je, krenuo sam za YouTube, ima 5000 pregleda na klipovima i odu 100 evra. A rekao kao, sad ću ja vraćam na YouTube, kao. Bato, nisi za YouTube jer si glup ko kurac. Batali, tebra, znači ne možeš da glumiš to kao mene boli kurac za pregled i za cloud i onda kreneš da snimaš, vidiš da ti ne ide i kao batališ, kao, pa ni, mene i onako bole u kurac. Ha, tebra, znači. Panjković, vjerovatno je htio da dođem kod njega u podcast, evo da vidite, Panjković, ali ja sam njega uklonio, zato što je i on nešto oko mene kenjao. Je napisao je alo gol, ja sam napisao reci i kasnije upitnik nekom tam. Ja sam ga uklonio s Instagrama, nema potrebe da se ti i ja pratimo, zato što je ti kenjao. Lik je otpratio Panjkovića i isklonio ga zašto mu nije odgovorio lik na poruku, okej, relax. Oko mene kenjao. Je napisao je alo gol, ja sam napisao reci. Joj, Panjković je napisao ovome alo gol, ja mu napisao reci, ovo mu ne odgovori i napišao posle 3 dana. Oči jedne žene, ide dume za 40 evra, bako može ja roli, pa nisi dobio para, da, ljubite Tić, ljubite Tić, te oči jedne žene. Sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu bez nje. Hvala, brate, za još 50 evra! Nije trebalo, opet kažem, ali hvala.
Reci i kasnije upitnik nekom tam. Ja sam ga uklonio s Instagrama, nema potrebe da se ti i ja pratimo, zato što je ti Kenjaš, po meni jedini koji nije Kenjaš, s kim sam okej, je Delić. Sa Delićem sam korektan. On je Kenjao po njegovi sest. Kad se čuvam i sa, i Guh Sajan je okej lik. Ali Guh je NPC, ono, primjer ti dajem, razumeš? Ovi ostali bi voleli svaki moj korak samo do crne, tako da kažem. Sad vi razmislite da ste vi u mojoj situaciji, da ljudi žele da ispadneš baha, da ispadneš. Onda pogrešio sam u podcastu neku reč. Ja prvi put ikada gostovo i mega tremu sam imao. I umjesto izvor prihoda rekao sam izlivi. I ljudi se za to uhvatili. Izliv, dobro, dobro. Ladno mi... Preko pola sata nije radio mikrofon, tek sam sad provalio, brate. Au, pečurka mi nijedan nedostaje, brate. Gura, znaš koliko sam pričao, majke mi. Dobro, malo smo odmorili taman. Ma si se bre jaja bre, nego iščupa malo pre kabel slučajno i vrati ga. I mislio sam to je to, pošto imam zvuk, čujem, brate. Rekao ga boli. Ma ja vidim priča, vi mene konstantujete, brate. Iskreno ne znam koga da podržim, iskreno ne znam koga da podržim. Alo, iskreno mislim ne znam koga da podržim, mislim da nijedan nije u pravu, cijela scena otišla u kurac, ali dobro. Ali te bra, ovdje nije pitanje ko je u pravu. Mi reagujemo na klip čoveka koji napušta YouTube. To ko je u pravu, ko nije u pravu, to nema, ne možeš da budeš u pravu u nečemu što čovjek ovdje priča. Ja samo pričam to što on govori gluposti, a vi vidite to. Hey Brit, you did this same shit to Kika and look what happened to her, he will not learn anything. What the fuck, nigde ne znam, polako. Kao ti nećeš da ljudi idu u srednju školu, izlivi prihoda, ne obrazovan si, ljudi, ja sam. Bako, ja bih iPhone, zera, hvala 25 evra, vrate, ali nema iPhone-a, možeš samo dobiješ kurac. A hvala 25 evra. Sad ćemo kocku, ljudi, ostalo nam još 4 minuta pregrenula. Sam iz maturskog i srpskog imao pet, uvek iz srpskog imao pet i jako lepo se izražavao, samo što kroz video ti ne možeš normalno da pričaš, da se izražavaš, da budeš elokventan, da budeš ovo, da budeš ono, kada to ljudi neće gledati, ljude boli kurac, brate, da ti budeš u klipovima normalan, da onako ne snimaš neke gluposti. Jeste, ali zato, brate, u klipovima budeš lud zajeban, te rasprdaš se, troluješ, a u ome, u podcastu budeš normalac, elokventan, pametan, izražavaš se kako treba, ljudi budu ujebotali ovaj pametan, vidi se da je ono za klipove samo lud da zabavlja publiku, a ti ne možeš to jer si glupko. Karabanan! Zato što ti ako ti posle škole ili posle posla, nebitno sad koliko imate godine, neko god da gleda, ti hoćeš da se relaksiraš i pogledaš neku glupost, da se ne smiješ, doćeš ovo, doćeš ono. To je vrsta sadržaja koju mi snimamo, entertainment, zapravo, zabavom. Svi cold kupite ovo iz Castle Majcu. Nećemo, brate. A hvala 10 evra, ljubite, brate. Respekt. Sadržaj zabavnog karaktera. Znaš, nećeš ti sad da gledaš brate Gordonita koji priča dobro, ovo izuzetak 40 minuta, ne znam koliko, nešto ozbiljno. Realna priča je da ljudi to ne bi gledali, tako da Mi smo odgledali, respekt za sve veliko je, buraz. Vam kažem da sam, da me psihički tako neke stvari su počele. Znate, ja sam rekao da sam jak, ali mislim da sam bio dovoljno dugo, previše dugo sam bio jak za tako neke stvari. Također... Šta lik priča, Tevro? Previše dugo sam bio jak, buraz. Lik velikomučeni Goldenito, znaš? Džima Minjo je pričao neke gluposti i kasnije mi je napisao ti si moj brat. Čovjek u 50 minuta nije spomenuo reči napušten YouTube. Da, bukvalno. Brate, čekaj. Hvala, zove se. Znaš da sam... Brate, znam da sam sjebo, izvini, ali znaš da se brat zajebavo, znaš da te volim i da te smatram drugom, ne bi te vodio u svoju kuću da nije tako. Ja sam ga samo... A vidiš, on ga je samo sino, trebalo je Maminjo da mu obriše broj da ga skine s Instagrama, buraz. Sinovo, sagledajmo situaciju sa te realne strane, da niko tu nije za mene, nego ljudi žele moj pad. Jer realno ja, kad god sam napravio neki ozbiljniji projekat, bilo je tu puno glupih klipova i sve to za koji se ljudi uhvate. Bio je onaj neki dečko outplayer, ali on je zanimljiv, recimo, kako se zove, zato što on kritikuje celu YouTube scenu. Kao, on se uhvatio za neki moj klip, ubacujem limun u bazen ili tako nešto. Je realno. Da, misliš, šta može onda Kenja tevrat Mr. Beast content, ono će ti majmure. No, to jeste glup video, ali prosto na mom kanalu, kada nisam došao do tog nivoa da mogu da
baš mnogo lagano da živim, nego moram da se cimam i radim brda. No moraš nekad i sranje video u koji ne treba da uložiš, u koji ne moraš da uložiš. Ali ovo, brate, kao ne moram se cijem brda, evo ja živim lagano, gledaj koliko love imam tebra, znači mogu sad da stanem s YouTube-om i da živim narednih 5 godina potpuno lagano, da mi troškovi budu mesečni, ono, ma ne, da ne znam, šta narednih 5 godina, evo, znaju, o, kako zove, o, drugari svi moji, pogotovo, evo, Pečurka, Ljap i Bole, tebra, ja sad da prestanem s YouTube-om, koliko para imam. Koliko imam para u kolima, satovima, sve, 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 i cashova što mi je ostalo, buraz, pa ja mogu te raživiti. Pa ne moraš da radiš do kraja života, brez. Pa, ako žive malo skromnije, ako da, živi skromnije, malo skromnije, da. Ne moram da radim do kraja života, ali, brate, ja ću radim svaki dan, ima da gazim, jer, brate, ja znam i verujem da mogu napraviti još mnogo, mnogo više. Ćao, brate. Da snim. Ćao, brate, u najvećem hajpu se najviše radi. To je greška svih youtubera. Svi youtuberi su u najvećem hajpu najmanje radili. Ja sam u najvećem hajpu najviše radio i to i dan danas radim i rezultati su vrlo jasni. I to je činjenica, tako da, eto, ljudi su se recimo i za to, za moj content kao, krenuli su kao do Kenjaju, kao, bacaš limun u bozen, kao, brate, pa ajde ti probaj sa svim tim. Kao, ajde ti, baci limun u bozen. Ajde ti, baci u bozen. Kakav metan, morat. Ide reklama, tebra, reklamiraju se ljudi pun gaz, buran. Mesečnim troškovima, pritom da su od YouTube-a nešto mega, mega zarađuje, ne. Imam te neke stalne sponzore, vidjeli ste to i u box meču, ali... Da, ja kao i svaki drugi čovjek kalkulišem svakog mjeseca koliko mogu da potrošim i smatram da je to sasvim normalna stvar, tako da... Ništa, ljudi mi u principu žele pad i... U početku su šta s to bili baka? Imaš boju, čuti i ne laži djeca, znaš šta si pričao privatno. Imaš bolju, čuti i ne laži djeca, znaš šta si pričao privatno. Šta sam pričao privatno? Ma Makedonac bre, nemam pojma, pričao si sigurno nešto u pozivu te ravno kad nisam snimao. Imaš bolju, čuti i ne laži djeca, znaš šta si pričao privatno. Kenja bre, ovaj Michelin buraz, lika treba staje, vrate, na billboard tamo da reklamira one Michelin gume, da bude kao onaj, ovaj debeljuca, vrate, na reklami. Stanjake bre, druže bre, slušaj, kada budem hteo da pričam sa uraslom dlakom od nugata, javit ću ti se buraz, do tada, ti će bre, budalo. Kašarki je sada. Stane, jasno, i hajmoje, čo ti bre, majmune bre, iskompleksirani, jebem ti majku bezobrazno, mršu pičku, ko te zva bre, novela? Ko te zva bre, dok mislim, možeš ti da budeš slobodan i donira još para, ali do tada ti ću. Svi žele da se okome protiv mene, sad, kako ću ja tačno premostiti preko toga, vidjet ćemo, ali ako ti nemaš podršku drugih ljudi... Viš, to je ono što vam pričam, tjera. Ja nikad ništa od tog lika loše nisam rekao. On je, brate, liko je ujad. Za ženu, sve za obitelj, još više. Respekt, brate. Respekt za Davida. Upa, znamo Davida. Hvala, brate, za 120 evra. Brate, ne iskaču donacije na super chatu. Kažem opet, ne treba da donirate toliko previše. Ne trebaju mi pare od donacija, stvarno, ali hvala vam. Snimit ćemo neki klip, poklonit ćemo ljudima pare kojima više treba i obećavam vam. Hvala sve donacije, možete budete sigurni da će ići u neke ono svrhe koje su plemenite, jer meni stvarno ne trebaju, ali respekt za lika 120 evra. Ali šta ste da kažem, Makedonac da, je lika, evo dokažem samo prokomentarišem, ne znam lika, nisam ga upoznao, mislim da ga nisam upoznao, nisam siguran i mislim da nisam, ali ako jesam, izvini, ako se ne sjećam, moguće da jesam. A, znači, on je Nugatov drugar koji bleje s njim na lajvu ili je blejao s njim na lajvu, nemam pojma. Nikad ništa loše nisam rekao, samo znam tera kad sam bio kod Nugata na lajvu da se li kompleksiruje, da je jeo govna nešto, ono me trolova, ja nisam teo naravno budem neprijatan kod Nugata na lajvu, zato što, jel te, dosta ima ljudi koji mene negotive i onda neću budem kao da Nugato je dobar, moj dobar drugar i onda, znaš, da ne pričam ja sad, da ne idem govna i jebim ja vama materi, onda njemu bude neprijatno naš da moram izbacio sa live-a i tako te neke stvari. Tako da zato nisam teo da se svađam nisakim, bole me kurac. Ali sad da lik javno krene da me proziva, slušaj bre, retarde, poremećeni, pa ja nauči da pričaš bre, tamo mucaš bre, brate, šuštiš brate, ne mogu te razumem, ko da mi i neko priča sa uključenim usisivačem iza glave. Smiri se bre, burazeru, ko si ti bre da sad kreneš da kenjaš, smiri se, čuti brate. Evo, ajmo da.
teško ti je da nastaviš to da radiš, otprilike to je to, znači... Šta je donirao? Za ovo što si pcovao, majko, vidit ćemo se, brati, aj ti ne brej. Ma jebem brej, i tebe i tvoju mamu brej, mrš. I po TikToku svuda, razumete, jer kada... Kako da vam kažem, kada 10 ljudi... Mafija, mafija, šta bi sa mnom radila? Tebra, najči su svi! Svi su tebra kriminalci! Svi su mafijaši, svi su glavi i po... Daj kocku, ti svoje do sada odavno da kada... sad će od tebra. Ne, ne, ba svi su tebra mafijaši, bura, svi su kriminalci, svi ono te to važe ludila, alo bre, retardi! Vi ste svi youtuberi, streameri, vi ste svi retardi kolektivno, tebra, pa ja sa vama, tebra, šta glumiš, bre, burazeru, sedi tamo, zabavljaj svoju publiku, koju, ako je ima, možda tih 15 ljudi, brate, baba, deda i majku, koji ti jebem, znači, od tih što te gledaju, znači, slušaj, burazeru, šta ti treba da ti sad, šta ćeš ti, mećeš da ekspozuješ, ekspozuj me, burazeru, ekspozovat ću tvoj čomar javno ako treba, burazeru, smiri se. Evo, da, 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 da. Ljudi krene protiv vas, onda su ljudi sva zvona, okej, okay, to je to. I babu! I babu! Šaj se, babu nikad nisam, brate, ni babu neću. Baba, ne, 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 baba, ne, ne! Rekao sam da mu baba gleda live, nismo ništa loše rekli sa babu, alo? Alo? Ne pišite baba kaunte. To kao, nije upravo, ranije je bilo 50-50, zašto kao, šta, kao rentira na auto i te gluposti. Ali, ja sam vam i pokazao, mislim, ja ne znam zašto ja pravim. Tako je, kume! Jebi! Moja publika je tu uz mene, ali kao oni se svi zajedno drže i s fazonu su ajde da jebemo sad Goldenita. Ja s kim sam tu, blejim sam, brate, chillam, šetam po Novom Sadu, šta. Ne znam dok kad ću praviti pauzu, sigurno da će biti. Mislim da sam se za sve osvrnuo, pažljivo. Mislim, oslušajte ceo klip, nemojte premotavati. Ne tako prema Makedoncu, nema roditelja, brate. A te bra, ali ne razumem, kako je to moj problem? Krivo mi je naravno, jebi ga, što nema roditelje. Nije da me nešto pogađa, nije da me nešto menja, žao mi je, ali te bra, čekaj, ti dođeš i prozivaš nekoga i onda kao, e pa znaš, ja čopam na jednu nogu, ne možeš da me sprdaš što čopam. Pa mogu bre da pričam bre šta hoću, druže, ti si došao krivo mene da prozivaš, nisam te pomenuo u životu, mogu ti bre jebem sve bre po spisku što hoću. Šta ja sad treba kao da biram, kao čekaj, stani, on je mene isprozivao, ja ću sad da biram reči koje ću pričam, man, jebem ga bre u usta bre, nek steropičko materiju. Elan, to je to, a? Sve u svemu bulja, bac. Da, da. Ma bulja, to je ono klip frape od banane. Dočekaj smo kraj na bog Goldenita, brate. On nije spomenuo svoju na familiju, pa ja jesam njegovu. Mislim, ne znam kakve to ima veze, on je meni isprozivao, ja njega nisam. Mislim, šta ja treba sad, zato što on meni došao isprozivao, ja treba sad da pazim šta njemu pričam. Ma, nek se tera broju kurac. Da imam freestyle, ma kakav freestyle? Pa ima 22, moj brat najveći! Ajmo, ljudi, vreme je, čekaj, vidim šta je on pričao, ajde čisto da vidim, ajde, zanima me, majke, šta je on pričao, da vidim na TikToku, kažete. E, zdravo ljudi, dobrodošli u jedan klip. Uvijek iskači Vavanin klip, da truje si mi, da. Šta je Vavanu, a? Tera, prskam jako. Čovjek zauzet, peči, kako priča to? A dolu, u slobodno vreme. Makedon, Marions... SEDAM MINUTA KLIP! Ma, ko ima toliko vremena, bro? Ma, jak te, a to će možda sutra. Viga, a sam pogledajte na što liči, brate. Tebra, zašto je on, brate, došao i mene uzeo proziva, tebra? Zašto je ovaj lik uzeo, što sam njemu rekao, tebra? Gle, ovo jebot. On može glumi onog lika, onog što je vlasnik Miniona u crtaču, znate? On je gru, jebot! Vidi ga! Viga kaka je, tebra, da mu damo par minima, on može staviš mu cvikere, brate, lik isti minion, onaj žuti, tebra, ovakav. Pusti ga da vidimo što će ser. Da, pusti, ali ne, moramo kocku, tebra, sutra ćemo. Uuu, 12, i sutra, stavi ga za... Daj bre, kocku, sutra, bre, dobro. Evo, palio. Koga je...